Ruski ambasador u Srbiji, Aleksandar Bocan Harčenko, demantovao je vesti pojedinih medija da je ruski predsednik Vladimir Putin otkazao predstojeću posetu Srbiji. On je izjavio da je iznenađen natpisima koji su se pojavili u srpskim medijima da je navodno otkazana poseta predsednika Rusije Vladimira Putina Beogradu. Neverovatna pisanija u listu Danas da je ruski predsednik Vladimir Putin otkazao srpskom predsedniku Aleksandru Vučiću. To nema nikakve veze sa stvarnošću i jeste potpuna i neodgovorna izmišljotina, rekao je ambasador na svom profilu na Twitteru. Bocan Harčenko je dodao da su predsednici Rusije i Srbije u stalnom i sadržajnom kontaktu i da uvek međusobno koordinišu svoje poteze. Čim dođe vreme, sve će biti zvanično obelodanjeno, zaključio je ruski diplomata. Pojedini mediji su danas objavili da ruski predsednik neće u oktobru posetiti Beograd, navodeći da Kremlj nije otkrio zbog čega se Putin predomislio i odustao od planiranog dolaska.